Već mi je pomalo dosadilo da priloge počinjem sa ne mogu da verujem, ali ne osjećam se krivim. Prosto me teraju na to. Juče ponovo nisam mogao da verujem. Pomoćnik gradonačelnika za kulturne manifestacije u daljem tekstu, gradski ministar za kulturu Sreten Jovanović, organizuje prijem za Zvezdu Granda. Da se odmah razumemo, ni jedno slovo, ni prekor, ni kritika neće biti upućena na račun ovog momka koji je pobedio na takmičenju za zvezdu Granda. To je njegova potpuno privatna stvar i način borbe za karijeru. Poštojem ja i pravo gradskog ministra za kulturu da se privatno, kod svoje kuće, oduševljava turbo folkom i grand paradama. U nivo privatnog ukusa se ne mešam. Ali, s pozicije funkcije za koju je debelo plaćen kao nekoliko prosečnih radnika u Kraljevu, Sreten Jovanović mora i obavezan je da promoviše prave kulturne vrednosti, a neki čeraj i najprizemniji nivo ukusa utemeljen ne na umetnosti, već na silikonskim ustima, grudnima i zadnicama. Kičeraj i neukus, čija se vrednost jedino i može meriti cenom ugrađenih silikona u usta i zadnice. Dan pre ovog prijema prosto neverujući u mail koji nam je s naslovom Kabinet gradonačelnika stigao kao poziv medijima za ovaj zvanični prijem, pozvao sam doktora Predraga Terzića, tražići da mi potvrdi ovaj poziv za nevericu. Od njega sam dobio ovakav odgovor. Veruj mi da o zvezdama Granda i o tom prijemu ne znam ništa. A po Bogu Zorane, zar ti ja ličim na nekog ko bi organizovao zvaničan prijem za zvezde Granda? I stvarno nije a pošteno i ne na čoveka tog nivoa ukusa. Ali njegov pomoćnik za kulturne manifestacije, Sreten Jovanović, jeste. I to očigledno bez znanja gradonačelnika. Kad u ovoj činjenici dodam nedavnu izjavu Terzićeve zamenice da novinari ne pitaju nju o zatvorenom bazenu, već tim gradonačelnika, onda za prvog čoveka kraljeva imam ozbiljno pitanje. Da li je normalno da vaš pomoćnik uradi nešto ovako, a da vas čak i ne obavesti? Ili još bolje pitanje, koliko to timova igra u zgradi na adresi trg Jovana Sarića broj 1? Da li smo mi obični smrtnici bili u naivnoj iluziji da gradska vlast radi kao jedan tim ili, ako već ima nekoliko timova, imate makar pristojnu komunikaciju? I za gradskog ministra kulture imam pitanje. Šta je sledeće? Parovi? Prijem pobednika farme? Pa da za promenu malo ljubimo ruku zmaju od šipova? Posle muljanja s kartama za Davis Cup, semafora 1 i 2, cirkusa Ajmo dalje i bruke sa otvaranjem kineskog dućana, srozavanje ugleda kraljeva i obraza kraljevčana se nastavlja. Ubrzano. I tome nema kraja. Nema dna. Voleo bih da me neko od stručnjaka i istoričara podsjeti da li je u čitavo istoriji ovog grada bilo toliko blamaža zbog kojih se s kraljevom sprdao čitav Balkan kao u poslednjih par godina. Ah da, U malo da zaboravim, kad sam već nekima postavljao pitanje, red je da i sebi jedno postavim. Umeju li ti ljudi uopšte da pocrvene?